Pa mi kao zajednica pridržavamo se običaja, ne možemo da kažemo da ih baš ne poštujemo ili da ih ne negujemo, to je usled jednog razloga što smo mi deo i dalje, da tako kažem, jedne patrijarhalne sredine, jednog društva koje se oslanja na svoju prošlost, na svoju tradiciju, na značaj uopšte šire zajednici i s tim u vezi ti običaji se u manjoj ili većoj meri naravno i dalje praktikuju, poštuju, bez obzira da li pojedinac ili grupacija koji ih izvršava lično veruje u njihov značaj i značenje ili ne. Kad su u pitanju barem verski običaji, naravno zbog te neke tradicionalne pripadnosti, da se oni tu na tom polju, u tom segmentu možda najviše primenjuju. Kad su u pitanju neki običaji drugčije prirode, tu već ima i primere i pokazatelja da se polako i napuštaju, da se gube, da se ne primenjuju i onda oni su više, da tako kažemo, u opasnosti da nestanu i da pod rizikom da pre ili kasnije prestanu da budu živi običaji.